Alarm na prvi ton. Četvrtkom u jedan. Dragi ljudi, kao što ste navikli, dovodimo sjajne goste u emisiju Ljubav na prvi ton. Ovog sljedećeg ne treba nešto posebno i pompezno predstavljati. Kada kažemo ime benda, već vam je jasno otprilike o kakvom kvalitetu se radi. Imaju mnogo fanova na našoj stanici. Bend se zove Kanda Kođa i Nebojša. Iako se on zove Nenad, i to Nenad Pejović. Za početak, Nenade, dobrodošao. E, čao, bolje našao. Kako si to, prvo da te pitam? Okej, hvala. Samo okej. Not great, not terrible. Da. Okay. Kao što sam ti objasnio, koncept je da nam dođu zanimljivi ljudi, ili nama zanimljivi ljudi čiji muzički ukus cenimo, i malo ti čeprkamo po diskografiji i gledamo ti onako, čeprkamo ti po intimi, ako nemaš ništa protiv. Može. Sad sam za to došao. Inače, jedna od zanimljivih stvari, bar meni, je u jednom intervju si rekao, mislim da ti je House of the Rising Sun zapravo prva stvar koju si naučio da sviraš na gitari. Da, od stvari koje imaju ono harmonsku progresiju, ono akorde, znači tu imaš A mol, C dur, D dur, F, ali naravno prvo je bilo kao i većini, Smoke on the Water i šta već, Crni leptir. Dobro, da, naravno, klasici. U ono vreme, da, ali kad sam naučio da razlažem akorde, onda je bilo House of the Rising Sun. To, nešto što zvuči kao pesma, što možeš zapravo da odsviraš familiji i da zvuči kao, aha, ovo je neka smislena stvar. Pre nego što se krenulo u ono, Stairway to Heaven, pa tako. Da. Bilo mnogo, mnogo davno. A reci mi, šta te je nateralo uopšte da uzmeš gitaru onako ukratko? Koji je to bio moment gde si bio u fazonu, mama, tata, to je to? Pa nije me ništa nateralo, mama i tata su mi već u stvari kupili ono neku dečju gitaru. To kad su mi bili klinci, ono 70-ih, 80-ih, onda su postojale one male neke ruske gitare koje su se poklanjale za Novu godinu, koju i danas verovatno. Bilo je. I ona se iskrivila sa vremenom potpuno, ali je meni nekako uvijek bilo tu među igračkama i stalno sam se čar... Imam slike kad imam godinu, dve dana da nešto sviram gitaru. Dobro, na vreme su tebi utrpili instrument. Da, pa kao ovim sportistima, znači odmah. Da. Znači od prvog dana reket u ruke. Nek se kali dete od malena. Ali realno nisam počeo da sviram pre 15. godine, dok mi mama nije u stvari kupila ovaj Melodiju Mengeš gitaru, tad su to bile... Koliko ljudi je imalo te gitare, to je nešto nevjerovatno. Ali znaš šta, u koju god zemlju da uđeš, svaka zemlja je imala neku svoju lokalnu proizvodnju. Neku svoju melodiju, da. Da, neku, mislim, i ovaj naš takozvani istočni blok, ako smo mi bili deo toga, na zapadu, opet u Americi imaš isto neke koji nisu Gibson Fender, nego su neke jeftine. Da. Tipa Harmony, svi su, recimo u Americi su svi svirali, mislim svi, ono, većina je počela s nekim Harmony koji su bile ono budžet. Jeftine gitare. Da. I tako da me uglavnom ništa... Entry level. Pa da, entry level, ali tako da me ništa nije nateralo da... Nego je uvijek to bilo tu i bila je neka igračka i onda u jednom trenutku sam imao želju da nekako ovladam time u nekoj meri, pa to radim i danas, pokušavam. A pošto si gitarista, reci mi, i ja sam, pa znam da ovo misliš. Zašto misliš da je gitara najekspresivniji instrument? A znam da to misliš. Da, naravno. Mislim, to je već maltene vic, znaš, imaš onaj vic u muzičarima, znaš, pa kao šta, kada ljudi sviraju na bini, šta ko misli. Znaš, ono, bubnjar svira i gleda publiku i kaže, on ćošku 100 ljudi, ovde 50, znači karte je bilo toliko, dogovorili smo se za 8 i tako. Realno, dobro. Basiste u fazonu F, C, G, C. Ne, pevač gleda ovu dole i kao, aha, ima i drugarica, zanimljivo. Gitarista odsvira i misli se šta ja radim s ovim budalama, koji sam ja car. Dobro, uopšte nije nerealno. I dobro, da. I onda dolaziš do basiste kome je u glavi D. Ja mislim da je to najbolji opis svakog čara. To je vic. To je realnost, da. Da, pa mislim je ekspresivna, ono, gitara je orkestar u malom, znaš, ti možeš da sviraš na njoj i bas donise i visoke lage. Tako da, najekspresivniji, nemam pojma, meni se veoma sviđa. Nije baš za racionalno sada, morao bi da sedem da razmišljam, ali ja mogu svoju ličnu ekspresiju najbolje kroz gitaru. Volim bas, mislim, sedim i za bubanj dok me bubnjar ne otera. Da, gitaristi i bubnjari, postoji neka čudna konekcija, tu ne znam koja. Ja isto volim da pročeprkam bubnjeve, a nemam pojma da ih sviram. Nemam nija pojma, ali mi se sviđa taj koncept da su ti razdvojene ruke i noge, da si negdje kao oktopod. Da. Što na gitari nemaš, na gitari imaš drugu vrstu mišićne koncentracije. Da, slažem se.
Ok, ništa, ajde, bez daljeg zadržavanja da mi tebi gvirnemo u ovu muzičku intimu, ako nemaš ništa protiv. Ajde. Šta si to danas, evo, da se ogradimo, jer ono, teško je odabrati tri albuma ili tri pesme. Da, nemoguće je odabrati. Apsolutno je nemoguće, da. Ali izvukao sam nešto iz 90-ih i jednu stvar iz 70-ih. Šta si nam danas stavio na prvo mesto? Pa na prvo mesto je Wayne Kramer, odnosno Wayne Kramer, kako se to izgovara. On je nedavno nas je napustio, bio je gitarista... Pre koji dan? Pre 15-ak, 10-ak dana. 15 dana, jeste. On je bio gitarista MC5 i njih smo imali prilike da gledamo pre skoro 20 godina u Beogradu. I to je bila fantastična svirka. A Wayne Kramer, taj album, mislim Wayne Kramer, mi kažemo ovde nekako više, nije se odomaćilo neko ovo američko Kramer. Kramer, da. Wayne kao. Kramer. On je krenuo sa tom solo karijerom posle niza nekih životnih dogodovština, jer on je čovjek koji je posle MC5-a dopao zatvora, pa je krenuo nešto da 20 godina traži sebe u muzičkoj industriji koja ga je praktično sahranila, pošto se ne obraća više pažnje na neko ko napravi par tako nekih gafova kao što je on napravio. Međutim, 95. se on vratio i meni je to lično bio trenutak u toj, jel da sad već davnoj prošlosti, to je bilo ono neko vreme pre bugarskih diskova, pre nego što su oni potpuno izdominirali ovde u onom sankcionom, jel da, dobro, vremenu, i pre nego što se još internet se tek pojavio i nismo još uopšte ni videli da je moguća neka pojava kao što je Napster, kao što će se pojaviti 2000-te. Da, da, da. I taj album Hard Stuff, njegov prvi pravi solo album, iako je imao nekih i singlova i pokušaja ranije, ovo je bio prvi pravi album jer je njega je objavio za Epitaph, koji je držao, odnosno drži ga i dalje, ovaj Brett Gurevic, Mr. Brett iz Bad Religion, gitarista i osnivač. Dobro. I 95. je sasvim slučajno sretan ortaka iz osnovne škole i on je dobio neke diskove na pošti i kao rekao da vidim šta ima, i on kao Wayne Kramer odlučim i odmah kupim od njega, pošto on to prodavao. I to je bilo to. To je bio praktično četvrti album MC5. Ono, tako sam ga ja nekako doživeo. I do danas mi ta ploča ostala odlična. Baš sam sad kad je umro skoro, pa sam preslušavao te njegove ploče i to mislim da je bez greške on izdržalo vreme. Test vremena, da. Mm. Do duše, bajde i kalio se čovek ozbiljno, 60. Detroit. Jeste, Detroit je stvarno bio grad rock'n'rolla. Jeste, pa, da, ali mislim Detroit... I industrije. Jeste, da, Ford, motor, automobilska industrija sa jedne strane, a sa ove muzičke strane imao si ono Hitsville USA, znači Motown, gde su pevali svi ovi Marvin Gaye. Da, Motown je baš bio veliki tamo. To je bilo da. To vreme, a sa druge, to su Crnci uglavnom bili, iako je ovaj kućni bend u okviru Hitsville USA Motowna bio Funk Brothers, koji je bio mešan bend i Crnci. Oni su, to je onaj bend, postoji dokumentarni film o tom kućnom bendu Motowna koji je praktično potpisao više number one hitova i od Beatlesa i od Elvisa i od Stonesa i od svih najvećih zvezda zajedno. Samo što nisu, oni su bili kućni bend, nisu bili zvezde koje se pominju na omotu ploče. E, ali s druge strane postojala ova bela ekipa, da kažem, klinaca koji su se oduševili pojavom električne gitare, recimo to tako, i koji su imali drugu vrstu vizije, s jedne strane da spoje taj rock and roll koji dolazi od Chuck Berryja, tu neku gitarsku viziju koju je ovaj... Dobro, koju je Chuck, tu bukvarsku Chuck, viziju rock and rolla, da. Tu bukvarsku koja danas izgleda, mislim, kao da je uvek postojala takva, a u stvari Chuck Berry je spojio dve neke tradicije koje su bile nespojive za 50. uopšte i za tadašnju neku američku javnost, i s jedne strane tu ritam i blues tradiciju, iz koje će izaći ono što kao liči najviše na rock and roll, a s druge strane taj country neki, što je više belačka priča. No, ova detroitska bela mladež je u ono vreme zapravo, i to vidiš i po pričama i tog benda MC5 i Stooges, da su oni hteli da spoje taj gitarski zvuk sa onim što se tada događalo u crnoj muzici, nezavisno od Motowna, mislim da nisu imali nikakav ono beef međusobno, ali da su hteli, to je zapravo bilo vreme prodora free jazza kao neke najnovije u tom trenutku muzičke forme koja proširuje tu, jel da, crnu svest, oslobađa crnce, i mislim to je bilo prilično ludilo, i Coltrane, i Sun Ra, i Ornette Coleman, i Albert Tyler. Da, sve je to uticalo i na rock'n'roll u ostalom kasnije. Da, ali oni su baš imali želju i viziju, to je bila vizija da se nekako to spoji, naravno to su bili
klincu je 20 godina i trebalo je vremena. Tako da, baš kad pričamo o Wayne Krameru, njegov poslednji praktično album Lexington, što je inače ime zatvora u kome on bio 2 godine. Bio je problematičan, da. Da, ali tako se zove ta institucija u kojoj on bio i to je free jazz album. On je na kraju uspeo, taj testamentarni album jeste zapravo posveta toj viziji i onako ploča za preporuku. Nije za svakoga, ali super. Međutim, evo, sa Hard Stuff sam odabrao ovu pesmu Edge of the Switchblade. Ona je inače posvećena tada već nekoliko godina preminulom pevaču MC5, Rob Tyneru. Ništa, ajde onda bez daljeg zadržavanja da je čujemo ti, ja ćemo napraviti pauzu da čujemo pesmu, pa nastavljamo. Slušamo Wayne Kramera ili ti Wayne Kramera i Edge Brother of the Wayne. Switchblade. Vi slušate Rock Radio. Ljubav na prvi ton, četvrtkom u jedan. Nama u studiju Nenad Pejović iz KKN ili ti Kande Kođe i Nebojše i nastavljamo da mučimo čoveka ovde i da mu čeprkamo po diskografiji. Nema mučenja. Sad ćeš da vidiš, polako. Dobro. Tek si stigao. Reci mi, šta smo to stavili na drugo mesto danas? O kom albumu ili pesmi pričamo? Ako se dobro sećam, drugo mesto je bilo Palace Music, Gulf Shores. Zašto baš ta pesma? Da, pa... Palace Music se isti taj period, znači to je prva polovina 90-ih, znači to neko vreme kad smo mi ovde ni tamo ni vamo. S druge strane, to vreme najbolje za muziku, jer 91-a sad iz ove perspektive, iz ove 24-te, je možda i najveća godina za muziku koja se desila. Mnogo toga mi se... ozbiljna godina, da. Ozbiljna godina. Ne pričamo samo o Nevermindu i o Nirvani, naravno. Da, oni su kao negde maskota cele te priče. Use Your Illusion, mislim da je izašao 91-e, svašta nešto. Mnogo da. Toga... Tek da ne ulazimo u ove stvari koje nisu ostale naročito poznate, a koje su isto monumentalne. Naprimjer, sad potpuno druga priča, Vojvod, Angel Rat iz 91. To je ta ploča, recimo, potpuno potpuno... Vojvod je bio ozbiljan band, da. A ta ploča Angel Rat je onako negde bila iskorak iz onog njihovog ekstremnog metal fazona, malo su grunge krenuli da... A mislim, ne samo to, nego ti imaš, recimo, sad smo pričali o 60-im, standard pesme u 60-im je bio 2-3 minute i to se veoma obraćala pažnja. Ti kad odeš 91. i gledaš šta je bilo prvih 10 lista tokom cele te godine, trajanje pesama je 5 minuta plus. I niko to nije primetio. Da se samo, znaš ono, aha, prvih 10 mesta dobro. Billboarda odjednom sa 2-3 minuta je postalo 5 minuta. Smells Like Teen Spirit je 5 i nešto. Zlatna vremena, tako, da. Promenilo se dosta toga. I sad neko, znam da je doneo taj Palace Music, zapravo Palace Music je bio pseudonim za čoveka, songwritera koji se zove Will Oldham, koji nastupa od tada do danas pod raznim pseudonimima, poznat je kao Bonnie Prince Billy, sarađivao je sa mnogo muzičara, svirao je u SKC-u pre jedno 15 godina i više. Dobro. Ovo je pesma, ta Gulf Shores je iz, to je neki single iz 93. četvrte, ne sećam se tačno, pojavila se na jednoj kompilaciji kasnije, Lost Blues and Other Songs, i ima tu neku... Podsjeća me na te neke eterične pesme koje mi se sviđaju, recimo Albatross od Fleetwood Mac ili Summer in Siam od Pogsa. Ima tako tu neku atmosferu veoma eteričnu, veoma prozračnu, ne znam kako bih rekao. Pa i kaže sam opis da sam opis pesme kaže da je dosta melanholična, što i jeste, čime jeste poslušate. Jeste melanholična, da, zato što se tu on obraća svoj sestri, koja je možda njegova prava sestra ili ne, i vodi jedan onako razgovor koji vodi ka nekom svođenju računa. Ali ta pesma mi se zakačila, nekako nije jedina od njega iz tog vremena, jer je to je zapravo taj neki lo-fi, kako se to tad naziva, lo-fi country. To je bilo nekako meni šta može dođe posle grunge-a, koji bi bio sledeći put, otprilike. Jer posle toga dolaze 2000 internet, sve postaje mainstream. Nekako. Pa da, bilo je onog shoegaze-a možda umeđu vremenu nečeg. Ma ne, bio je i post-rock, i nu metal, i razni neki kao pravci i pokreti su se događali, ali u jednom trenutku, posle pojave interneta, pojam undergrounda praktično prestaje da postoji. Ovo je još bilo neko vreme kada... To su pravo, da. Sve postalo mainstream. Tako je, tako je. I to ne samo u muzici, nego u praktično svemu. A ovo je još uvijek bio kao neki underground. Oni su bili distribuirani preko onih indie etiketa, ono Domino, kako se, tako, Domino, on čuvena etiketa iz tog vremena. Dakle, to je još uvijek ličilo neki indie
indie underground i tu je sve nekako razbijeno, on peva u nekom polu falšu i sve to deluje kao da nije komponovano skroz do kraja, kao da tu nešto fali, da je nekako ofrlje, međutim to se sve vreme drži dok, od početka do kraja, tih 4-5 minuta koliko traje. Uglavnom, eto, zakačila mi se ta stvar i ne odvaja mi se ono zadnjih. Mislim, to je kao, eto, da kažem, ono što je bio Albatros za generaciju mojih roditelja, meni bi to bila Gulf Shores. Odlična je pesma, evo i sam opis prilično dobro opisuje pesmu. Kaže, tekstovi daju živopisnu sliku nekoga koji je predugo ležao uz obalu zanemarujući svet i sebe i pesma istražuje teme izolacije, introspekcije i želje za bekstvom, što je otprilike tako muzičarska tema da je to nešto dobro, nevjerojatno. Da. A gde to čitaš? Poslovna tajna, ne znam šta da ti kažem. To je sam opis pesme, čini mi se, nekog iz benda. Hajde onda da je poslušamo bez daljeg zadržavanja. Slušamo Palace Music i Gulf Shores, a vi ste na Rock Radio. Ljubav na prvi ton, četvrtkom u jedan. Dragi ljudi, Nenad Pejović iz benda Kanda Kođa i Nebojša sa nama u studiju i nastavljamo da, eto, da vas zasipamo sjajnom muzikom. Šta nam je to na trećem mestu danas? Na trećem mestu je Ken i Moonshake. Opet jedan odlazak me negde podstakao da to uvrstim. Damo Suzuki je nas isto napustio. Njega smo isto imali prilike gledamo u Domu omladine IHHI davno. Dobro. Zašto baš ovo? Nije bilo mnogo važno zapravo da li će biti ova pesma. Ova pesma je jedna od zapravo She Brings the Rain, je li tako? She Brings the Rain, da. Zapravo prva ideja mi je bila Moonshake, jer tu peva Damo Suzuki, ali u stvari prva dva albuma grupe Ken, a njih ćemo da slušamo, je pevao jedan američki crni pevač, Malcolm Mooney, koji je posle drugog albuma... Da, ovo je obrada zapravo. Otišao iz benda iz Nemačke, obratio se u Ameriku. Ne, nije obrada, ovo je njihova stvar, She Brings the Rain. Aha, ja sam mislio da su obradili She Brings the Rain. Ako bi trebao da je u originalu? Ne znam, možda grešim, ali kada sam ja istraživao ovu pesmu, mislio sam da je obrada. Stvarno. Pa pazi, izvuči kao neki jazz standard. Moguće, sasvim moguće, ali da. Ali zapravo moja motivacija je bila, osim toga što mi se Ken veoma sviđa da slušam i negde mi se zakači još isto tih 90-ih, kako je moglo da se tada to sluša, potpuno posebna je onako odvojena vizija muzike u odnosu na ono što je dolazilo iz Engleske i Amerike. Oni su slično kao i Kraftwerk zapravo bili, i Amon Doolitt i razni neki drugi bili rodonačelnici tog takozvanog kraut roka, ali su u stvari imali su jednu stvarno posebnu viziju gde je svaki član benda bio poseban i bubnjar i zapravo ja veoma volim gitaristu iz Kena, Michael Carolija, koji ima vrlo specifičan stil koji se ne može reći da je, ne znam, gitarski heroj po nekim angloameričkim standardima. Dobro. Gitarskog heroja, ali zapravo on to jeste bio jer je bio vrlo intuitivan, spontan i za razliku od ovih ostalih iz benda, koji su, koliko mi je poznato, bili učenici ovoga Stockhausena, koji je važnijih, ako ne i najvažniji nemački posleratni klasični kompozitor i profesor i najuticajniji verovatno nemački muzički teoretičar iz tog nekog perioda. Da, veoma uticajan. Holger Cuke je bio kod njega, Irmin Schmidt, ja mislim to su, on im je bio mentor. Jaki Lipset je svirao bubnjar, izvredan bubnjar. Ista priča važi kao i za gitaristu Karolija, važi i za Jaki Lipseta kao vrhunskog bubnjara. A ova pesma je izvanredna, nemam pojma, kao i uopšte dobar deo opusa Kena negde do 75. 6. mada i ono posle što su radili isto super. Da, ova je izašla 70. godine, kaže Google, i ima tekst koji je prilično zagonetan. Aha. I kaže naš dragi Google da se ovde radi o eteričnom prisustvu koje donosi kišu simbolizujući podmlađivanje i pročišćavajući uticaj prirode. To je glavna tematika pesme. Ja sam siguran da su članovi grupe to imali u vidu kada su stvarali tu muziku. Vrlo verovatno, da. Dobro, dosta je onako, dosta je melanholično i ova pesma takođe. Jeste, ali na neki način je up tempo. Mislim, da, jeste zapravo. Ima tempo ipak nije spušten, ne ide u usporavanje, ne ide unazad, nego ide negde napred, džezi je negde, tako da to što si rekao da ti zvuči kao obrada ima smisla. Sad si me zbunio, ja sam ceo život bio ubeđen da je to Ken original.
Vidjet ćemo. Možda jest, ajde provjerit ćemo. Istražit ćemo. Svakako ćemo sada da je čujemo. Slušamo grupu Ken i She Brings the Rain. Uživajte, vi ste na Rock Radio. Ajde. Ljubav na prvi ton. Četvrtkom u jedan. Dragi ljudi, Nenad Pejović iz benda Kanda, Kođa i Nebojša sa nama u studiju i dalje. Na naše veliko zadovoljstvo. Pre svega hvala ti na ovom muzičkom izboru, pošto bilo je šareno i zanimljivo, ja da ti kažem. Hvala lepo. I to je i neka ideja da pustimo ljudima nešto što možda ne znaju potencijalno ili ne znaju da je to uticalo na tebe kao muzičara, i onda kada čuju finalni produkt ili proizvod, mogu otprilike da ukapiraju kako razni stilovi muzike upliću jedni u drugi i na kraju dobijemo nešto što možda ne liči na tvoje uticaje, ali značajno je. Pa dobro, da, sad kad pogledaš ove tri stvari, one su sve međusobno nekako maltene, da ne kažem neprijateljski jedne prema druga, ali s jedne strane imaš ovo kao hard rock cepanje Wayne Kramerova, s druge strane imaš ovaj neki kravarski, punky, folk, ne znam nija šta bi bio ovaj da, palas da, music. Da, sve jasno. S treće da. Strane ovo neka eksperimentalna poluavangardna jazzy varijanta, tako da kao nema, ali ja sam uvijek slušao sve, nekako uvijek me zanimao taj dijalog između svih tih, da kažem, disciplina različitih, jer me zanimalo ovo što smo pričali o ekspresivnosti gitare, kako se zapravo postiže u svim tim različitim, znaš, kao poljima i disciplinama, kako može tu da se to spoji. Ovo je tako da, da, šta smo pričali? Ne, svakako hvala ti, ja sam ti rekao jedno veliko hvala. Meni je bilo uživanje stvarno da čujemo nešto novo i sveže. Mada često kada ubodu ljudi i klasike, to bude sjajno i super. Pa da, da, nisam ali, ja sad ovo namjerno kao je pravio da nešto bude zavučeno, ne znam kako. S jedne strane ja jesam, mislim, moj neki privatni lični ukus i kolekcija ploča i diskova koji imam govori o tome da jesam ulazio u neke ćorsokake možda ponekad. Moraš, da. Da, ali to i neke stramputice i sve to, ali naravno postoje opšta mesta i Floyd i Zeppelin i Beatles i sve to, ali kao ono što me zapravo negdje izgradilo u tim formativnim, u tom nekom kritičnom periodu, a to jesu, meni generacijski govoreći, kalendarski, ono, 90. i pre toga 80. U stvari, to se nije, ne znam kako sad afirmisalo, kao ovi stari, kao ova opšta mesta koje sam pomenuo. Znači, da, MC5, da, da. Recimo, da dana današnjeg nije ušao u Rock and Roll Hall of Fame, što je sramota tog Hall of Fame-a koji... Dobro, taj Hall of Fame je već postao... Ne, odavno je postao, ali bukvalno u slučaju MC5 je jedan od tri argumenta koje se može reći da je ta kuća, institucija postala pase. Ako vi niste takve vizionare stavili tu, nego ste stavili ove koji prodaju ploče, što je sve super, da, da, neka prodaju slažem. Ploče, ali kao nije sve u prodeji. Znaš, idi na kasu onda. Pa... Surovi kapitalizam, moj Nenade. Pa, dobro, surovo. Kao i svuda, da. Znamo. Nisam iznenađen, ali znam, da, delim tvoje mišljenje. Uglavnom, treba slušati što više muzike. Eto, posebno ko se bavi muzikom, treba da ide i u ćorsu, kak i u stramputice. Tako je, da, treba naći uzore, pa uzore uzora, pa uzore tako uzora. Je. I na kraju dođete često do iznenađujućih stvari. Dođeš do sebe, pa se iznenađeš. Da, prvo do Beatlesa, pa do sebe. Da, realno. Da. Pa dobro, da, dođeš do Beatlesa pa onda kreneš dalje. Da, da, unazad, mislim. Tako je, tako je. Do početka snimanja. Otprilike, da. To i nije tako daleko, kad mislim život je dovoljno dug da to skapiraš, jer kao početak audio industrije, recording industrije počinje 1890-ih. Što je ovako relativno skoro na nekom velikom spektrumu. Pa posebno onako. Zato što se do Prvog svjetskog rata i nije bog za šta snimalo. Mislim, tad su bili oni cilindri, valjkovi, tek kreću one bakelitne ploče. Da, oni voskovi. Onda sledi Prvi svjetski rat i onda kreće ludnica s gramofonima negde 20. lude i 30. Ali nije mnogo toga. I pre nekog vremena se pojavio podatak, na primjer, da ogromna, da nekih 80%, do danas je to vjerojatno izmenjeno, ali 80% ikada snimljenog audio materijala, znači ljudskog iskustva u nekoj audio formi, ne mora bude muzika, nego bilo šta što je snimljeno, nije digitalizovano. Znači, ozbiljno, ogromna većina onoga što je snimljeno, pa zato što postoji mnoštvo formata koji su danas prevaziđeni, a nisu umeđu vremenu prebačeni na neke savremenije koji mogu se digitalizuju. To samim tim znači da to sve ne postoji. Znači, ogromna većina onog iskustva naše koje smo mi nekako beležili, i muzičkog i van muzičkog, ne postoji. Jednostavno, ne možeš da znaš da toga ima. Dobro, to je velika lekcija za nas. Imaš mnoštvo onih formata. Mislim, gde ćeš ti sad da pustiš 78 obrtaja bakelitnu ploču? Pa, gde ćeš da pustiš onih cartridge iz 60-ih? I tako dalje, i tako dalje. Već za kasete je problem. Dobro, da, već za kasete je veliki problem. Pa to mi znamo iz našeg još iskustva.
Da. Bilo, ne ponovilo se. Mada, ajte. Bilo je lepo, ali ne. Kažu da se vraćaju kasete. Da, zapravo malo se i vraćaju. Moram nešto da te pitam, što često pitam ljude koji mi gostuju. Kada stvarate u bendu, sada pričamo o KKN-u konkretno, da li odmah stvarate dok je vruće, da li se to odmah mesi, da se ne bi ubuđalo, ili je sada vreme i sad to mora da se desi, ili baciš ponekad u neku fiokicu, neki rif ili neku ideju za pesmu, pa iskopate kasnije? Evo, ja ti sad pokazujem moj telefon gde ima stotine i stotine diktafon prepun. Fioka, da. Jasno. Zavisi koja ti fioka sad treba. Da, to je onaj moment kada koristiš telefon i dok voziš i u supermarketu i gde god, ali kad padne ideja na pamet, mora odmah. I telefon je baš dobar za to, jedna od retkih, dobrih, da kažem, pored ove funkcije, jel da, koja služi za komunikaciju, ovo je isto super da zabeležiš nešto, pošto je jednostavnije da sad zapisujem, znaš, E, C, G, D. Dobro, da. Neko kao snimim i znam. Tako da, da, može tako. Uglavnom tako, pa kad se nađemo na probi, svako istovari ono što ima i onda negde vidimo, ukačimo sve to, pa se nešto desi ili se ne desi, nema pravila sad tu. Nekako. Da, ili radi ali, uglavnom, ili ne radi. Ali zapravo stalno se nešto radi. Mislim, pošto sviraš gitaru, onda znaš da verovatno napraviš 50 kompozicija godišnje. Da li ćeš sve da ih upamtiš i da li da ih realizuješ? Terabajti su to, da. Da, slažem se. Ali stalno nešto, znaš, jer ne možeš samo da reprodukuješ i to je super, da vežbaš skale, okej, to. To je lepo, da, lepo, ali mora kreativa nekada izaći. Ali neka ti nešto izađe, onda ti glupo da kao baciš i snimiš, pa sad kad se desi prilika, vidjet ćemo da iskoristimo. Da, okej, to mi je vrlo zanimljivo, jer ima ljudi koji su i u fazonu mora sada da se desi. A ne može i sada. A ima ljudi koji bi imaju u fiokama onako gro stvari koje ne iskoriste odmah. Pa da, mislim, jednom prilikom, to je potpuno drugi, kao ekstremni suprotni primjer, jednom je došao Kojat na neku našu probu, nešto kad smo imali neku svirku pred 10 godina i samo je rekao kao, ljudi, imam neku ideju za novu pesmu i samo je bilo kao odakle ide i za mola i onda smo krenuli da sviramo, znači bez ikakve druge instrukcije, on je imao ceo tekst i melodiju i sve. I 2,5 minuta kasnije mi smo svirali bez greške tu pesmu o kojoj ništa nismo pričali, sad se desilo. Da. Ništa. Znači samo se gledamo, znači na istoj smo frekvenciji. Ali to se dešava, ne znam, retko, otkud znam. Da, jednom u nikad, otprilike. Da. I onda smo i svirali jednom na tom Arsenal Festu, kad smo, da, to je bilo na Arsenalu i to je bilo to. Da, takve stvari se često dešavaju, to svi potvrđuju, da se ponekad desi pesma, ne znaju kako i zašto, ali dođe odjednom. Kada već pričamo o tome, moramo da pomenemo jednu vrlo bitnu stvar, a to je slavite bre 10 godina, čoveče, od Volje za noć. Jeste, od albuma Volje za noć, da. I to je stvarno lepo, jel brzo prošlo, pošto nama jeste stvarno. Ma ne, jeste brzo prošlo, nego ko da je juče bilo, nego kad smo bili klinci, opet kad sam bio dosta mlađi, 10 godina nazad je delovao kao neki mnogo dalek period. Ali nam je drago što izlazi na vinilu, da odličan hrčak to izdaje, sad tada je izašlo na CD-u i na streamingu je bilo, a sada ide i na ploče. Što je lep trend, moram da priznam stvarno. I lep je trend i na svoj način bilo koje reizdanje i arhiviranje muzike na taj način, u stvari na neki način produžava život te muzike. Mislim, ona je večna, otkud znam, ali evo sad smo malo pripričali, ako nema ko da sluša i ako ne zna da to postoji. Vinili su opet specifična kategorija, jer to će izaći u nekoliko stotina primjeraka. Da, jesu, ali sve tako jedno, je, da. Opet će doći do nekoga, trajaće kroz neko vreme taj vinil i to je super. Ja to volim, pošto ja volim da kupujem, da nabavljam ta neka arhivska izdanja raznih drugih bendova koje su ranije bila teško nabavljiva. Dobro, jesu, da, to je nekako sve pristupačnije. A imate i neke svirke, je li tako, pa da ih najavimo taman? Pa jeste, imat ćemo svirku tu uglavnom u Beogradu, zapravo imat ćemo dve svirke u Domu omladine u aprilu, ali ćemo imati pre toga po Srbiji jednu kao promotivnu turneju, u stvari povodom izlaska tog vinilnog reizdanja, pa ću sada da ti kažem gde ćemo sve da udri. Da sviramo, da. Ono, verujem da ljudi žele da čuju. Da, pa 2. marta smo u Čačku, u to zona 9 kafe se zove. Već smo bili tamo, čini se, pre par godina. U Smederevskoj Palanci smo 15. marta, punk rock kafe, ono, to je dobro mesto u Palanci za svirku. U Kragujevcu smo 22. marta u klubu Triptih.
U Valjevu Sjajan smo... klub. Nismo bili tamo, to nam je novo, jer smo obično svirali u Domu omladine, to su bile super svirke, ali nismo bili u Triptihu. U Valjevu smo 22. marta u Čardak pivnici, ne znam da li si bio tamo. Nisam. Bili smo jednom tamo, isto ok prostor, dobro je pivo. 23. marta smo u Požarevcu kod Bate, klub KB, i, koji slave 30 godina, mislim, postojanja. I 29. marta smo u Kraljevu, u klubu Play. Tako da je to... Dobro, to su... ima vas svuda, da. Kogoda da želi te... da vas čuje, moći će, bit ćete u blizini. Da, to će biti te promotivne svirke povodom reizdanja Volje za noć. I eto, sjajna zgoda stvarno i sjajan album. Ja moram da ti kažem jednu veliku hvala i na ovoj muzici i na ovom gostovanju. Eto, nisam bio grub, bilo je onako... Bilo je prilično lagano. Eto, još jednom da podsjetimo, 12. i 13. april... to obeležavate u Beogradu, je li tako? U Beogradu, u Domu omladine, to će biti beogradska promocija. Eto, to je bitno Beograđanima, ostatak je čuo, pa nađite kartu na vreme, nemojte da propustite svirku. I samo svirku. Još da dodam da ćemo u Beogradu, da svirka neće biti klasično električarska, jer ćemo svirati delom je akustičan set. To je sjajno, a i u vašoj izvedbi to je nekako prigodno i sjajno zvuči, tako da... Pa i ovde smo svoje vremeno svirali, sećam. Ništa, ja ti želim sve najbolje, neka bude sretno i beričetno, još svirki, još godišnjica, još albuma. Može, pa se vidimo opet da slušamo muziku. Vidimo se opet, hvala ti puno i pozdrav. Slušamo se. Ljubav na prvi ton, četvrtkom u 1.